Jel plaćate TV pretplatu? Pa do sad nisam plaćala. A da li ćete plaćati i šta mislite? Mislim da je to u redu. Treba ipak nešto da se plati, a nije veliko. Nije mnogo. Veliki iznos nije. Da je bio 600 dinara, bilo bi stvarno previše, jer jako su mala primanja, 150 dinara može da se izdvoji. No što vi mislite? Šta mislite o TV pretplati? Otimanje para. Otimanje para, a narod dekintiran totalno. A ima kablovsku koju plaća, gleda nešto što ga interesuje, Discovery, National Geography, ono. Ja gledam gluposti, gledam vesti, reklame stranaka i da plaćam 150 dinara ne pada mi na pamet. TV preplata nije skupa, bilo je 500 dinara, sad je ti 150. Koliko sa nama penzionerima povišta ide, znači toliko će biti, znači ja imam 15.500 penzije, toliko znači ću biti da platim 150 dinara. Ako treba se plaća RTS, bolje se plaća na Pink i na neki drugi kanal koji izgleda, RTS ne gleda. Pa ne znam, ja uopšte ne gledam TV već godinama. Da li ćete plaćati? Pa hoću, što da ne. Ja mislim da je sasvim normalno i solidno, 150 dinara nije mnogo. Treba, zašto da ne? I plaćat ćete? Plaćat ću. Pa mislim da u principu treba da postoji i da treba svi da budemo uredne platiše, ako želimo da gledamo kvalitetan program. Mislim da je u redu, ako treba da gledamo kvalitetan program, da je u redu, ali da bude mnogo emisija, da budu mnogo raznovrsne i tako. Mislim da ne bi trebalo to, da ne treba se plaćati uopšte. To je gubljenje, mislim, to 90% u Srbiji niko ne plaća, tako da koliko ja ljudi znam, mislim, da niko ni ne obraća pažnju na to, koliko ja znam. Pa, mora se plaćati, šta je, drugo ništa. Šta mislite o TV pretplati? Ja mislim da treba da postoji, jer sve ono što se koristi treba da se plati. I mislim da to nije velika cifra i da svako može toliko da priušti.